Na vakcinalnom punktu u Pirotu nema gužve. Nažalost nema. U nas za dve nedelje smanjuje se broj onih koji su zainteresovani da prime pre svega prvu dozu, a i treću. Ja kažem da to nije dobro, da treba da se nastavi sa vakcinacijom jer novi soj je zarazni brže se širi, a znamo da je jedina prava zaštita od virusa vakcinacija. Poslednjih nedelja najveće je interesovanje za treću takozvanu booster dozu, koja ne mora da bude ista kao prve dve za one koji su preležali COVID, a u nedoumici su kada mogu da se vakcinišu. Ako nisu primili ni jednu dozu, najbolje bi bilo već posle pet meseci da dođu da prime prvu dozu. Ako su primili prvu dozu pa su dobili virus, treba da dođu posle meseci i po dana. A ako su primili drugu dozu, znači treba da prođe minimum tre meseci od od onog perioda kad treba da prime treću dozu, to je obično četiri ili pet meseci. Znači, ako su među vremenu bolovali, još tri meseci posle e, simptoma, prestanka simptoma. Pravo vreme za imunizaciju je, kaže doktorka Manić, upravo sada, kada je manji broj obolelih i virus je manji u opticaju. Zato što posle prijema vakcina treba još dve nedelje da se stekne onaj pravi imunitet, tako da evo apel. Apel je i zato što nam idu praznici, novogodišnji, božićni, pa idu slave, onda je veći broj ljudi u zatvorenom prostoru. Apel je da pre svega ona mlađa populacija, jer će oni sada idu na proslave, na slave, da dođu, da prime prvu dozu, jer primajući vakcinu štite ne samo sebe, nego pre svega štite one svoje najstarije. Na punktu u Pirotu nema zakazivanja, samo se zbog specifičnosti vakcine AstraZeneca za nju prave spiskovi, kaže dr. Kamanić. Imunizacija je od 8 do 14 sati. Najmanje interesovanje je za modernu i te doze se neretko upućuju u niš.